E sad sledi onaj pogled u nebo koji smo najavili na samom početku jutarnjeg programa. Jarko zelena kometa početkom godine približila se Zemlji prvi put u 50.000 godina i zvanične američke svemirske agencije NASA kažu da je ovaj ledeni posetilac prvi put primećen 2022. godine dok je bio u orbiti Jupitera. A o kakvoj kometi je reč i koliko je uobičajeno da se približi Zemlji, proverava naša dežurna ekipa i novinarka Dunja Kovačević. Idemo do Dunje, primetimo i lep kadar iza nje, a moramo Dunje da te pitamo da li je to primetno i golim okom. Šta kažu stručnjaci? Ana, Miro, dobro jutro vama, dobro jutro svim našim gledaocima. Početak februara 2023. godine definitivno će ostati upamćen po zelenoj kometi koja se približila Zemlji, sve je bliža severnoj hemisferi, tako da ćemo imati priliku i da je vidimo golim okom od večeras pa sve do nekoliko dana u narednom periodu. O čemu je tačno reč? Ovoga jutra razgovaramo sa Urošem Komatovićem iz Astronomskog društva Novi Sad. Dobro jutro vam želim. Dobro jutro vama i vašim gledalcima. Hajde za početak da krenemo od toga šta zapravo predstavlja zelena kometa. Pa kometa je pre svega jedno malo telo sunčevog sistema koje je većinom sastavljeno od leda i prašine. Živi u ortovom oblaku koji je najudaljeniji deo sunčevog sistema i kruži oko sunca kao i sva ostala tela. Kada dođe u neku neposrednu blizinu sunca, ona krene da se topi i zbog toga vidimo onaj prepoznatljivi rep po čemu su komete i dobile ime. Ona je zelena pre svega zbog dvoatomskog ugljenika koji u reakciji sa UV zračenjem sunca poprima zelenu boju. Zašto je ona, zapravo kakve posledice može da ostavi na Zemlji? Pa po nas kao stanovnike Zemlje ne može da ostavi nikakve posledice, ona će samo proći pored nas i mi ćemo je videti kao jednu zelenu svetlost na nebu, ali neke komete mogu da ostave prašinu za sobom kroz koju Zemlja prođe u nekom momentu i to nazivamo kišom meteora i onda imamo kiše meteora u određenim delovima godine, kao što je to, na primer, kiša meteora koja nastaje od Haleove komete, što su Persidi. Imaćemo priliku da je vidimo od večeras, kao što sam pomenula, u najavi, do kada će to biti i pod kakvim uslovima? Pa ta kometa može već da se vidi negde oko 20. januara je počelo da bude vidljiva. Danas i sutra je maksimum, to je ta kometa je najbliža Suncu, tako da je trenutno najsvetlija, ali taj fenomen će moći da se vidi još 10-20 dana i morat ćemo da budemo u nekim mračnim dijelovima grada kako bismo mogli čistije da je vidimo. Kako bismo je videli, moramo biti na tamno mesto, moramo znati gde da gledamo. Pre svega moramo naći sazvežđe velike kole ili velikog medveda i ta kometa bi trebalo da se nalazi između Severnjače i sazvežđe velikog medveda. Hvala vam puno. A da li će biti organizovano u Astronomskom društvu i detaljno posmatranje? Ovoga jutra pitamo Nađu. Dobro jutro i vama želim. Dobro jutro. Pa mi smo planirali naravno da održimo posmatranje kao što ispratimo svaki drugi bitan astronomski događaj, međutim stvarno nije izvodljivo ovih dana obzirom na oblačnost koja dostiže skoro 100%, tako da narednih nedelju dana sigurno da ne, što je baš šteta dok je ta zelena boja najintenzivnija. Međutim, ukoliko narednih dana tamo negde oko 10. februara bude dovoljno vedro, mi ćemo definitivno održati posmatranje, ali to sve možete ispratiti na našim društvenim mrežama gde objavljujemo sva događanja koja pravimo, tako da pozivamo vas ukoliko budemo održavali. Pomenuli ste da je ovo astronomski događaj, po čemu je on zapravo najznačajniji? Pa po tome što konkretno ova kometa nije prošla pored Zemlje 50.000 godina. Bože, da, tako je. Izvini, zvunila sam se. Međutim, jeste da postoje druge komete koje možemo češće mnogo videti, pošto imaju manju orbitu, ali konkretno ovu verovatno više nikada nećemo videti, jer zbog njene brzine možemo da ustanovimo da će ona zapravo, kada dođe do ortovog oblaka, izaći sunčevog sistema, tako da se više neće uopšte vraćati ovde do nas. Da li će to biti blago zelena svetlost ili jarko? Da li će biti zaista upečatljivo? Pa biće zaista intenzivna, međutim, to baš tako neće moći da se vidi najbolje golim okom, ali ukoliko imate dvogled ili neki bolji teleskop, mislim, to je naravno uvek bolja opcija, moći će zapravo baš dobro da se vidi. Tako da, eto, nadam se da ćemo uspeti da održimo to posmatranje, pa da će i zainteresovani ljudi uspeti da vide to preko teleskopa. Da li su vam se do sada javljali ljudi sa pitanjima da li ćete organizovati nešto? Koliko je zapravo za nas to nekako interesantno?
Da, pa uvek, pogotovo ljudi koji prate naše stranice i generalnu astronomiju, uvek nam pišu da li će biti posmatranje i svi se nekako uvek tome nadamo, ali mislim ne možemo sad, to je nekako iznad nas, mislim. Tako da, eto, ne znam, uvek nekako se potrefi da je baš najveća oblačnost kada se tako nešto dešava, što je klasična stvar astronomije, ali dobro. Da li organizujete neka druženja u Astronomskom društvu u Novi Sad i na koji način ljudi koji su zainteresovani mogu da se pridruže i čuju neke značajne informacije koje su im potrebne? Pa prva stvar, uvek svakog četvrtka u 7 održavamo projekciju ovde u planetarijumu, međutim sada tokom zime to ne radimo zato što zbog hladnoće i sve nemamo adekvatno grejanje, jer je to opet na tvrđavi i veliki je prostor, ali kad god ima što zanimljivo da se posmatra, uvek organizujemo i posmatranje i te sve aktivnosti su besplatne. Takođe, vrlo smo aktivni na društvenim mrežama, tako da nam dosta ljudi i tamo piše. Mislim, ne znam, imamo baš neku lijepu komunikaciju sa njima, onako mogu otvoreno da nas pitaju za šta god i uvek se trudimo svima da izađemo u susret u smislu bukvalno sve da ispratimo, čak i kada nema dešavanja da održimo neko posmatranje ili bilo šta slično i naravno uvek su tu grupne posete koje ljudi iznajme u stvari planetarijum pa im održimo projekciju ili šta već oni traže, da li na neku određenu temu ili je to ovako generalno astronomiji, neke osnove, sunčevi sistem ili tako nešto tome slično. Pomenuli ste da će biti organizovano i druženje povodom zelene komete. Da li ćete svim prisutnim objasniti o čemu je zapravo reč, malo detaljnije da se upoznaju? U kom smislu, druženje ili kometa? Da pogledate, a i malo da se upoznate, da im prosto objasnite šta je to zapravo, kao što ste nama danas pojasnili. Da, naravno, mislim uvek kada ljudi dođu na posmatranje, mi uvek ispričamo i šta tačno posmatramo, ne znam koliko je to taj objekat udaljen od nas, u kom delu godine je najbolje videti ga, posmatrati ga uopšte, ne znam, neke njegove karakteristike i nešto tome slično, tako da uvek sve što se posmatra, to naravno bude ljudima nekako privliženo da uopšte imaju predstavu šta gledaju, ili tako? Da. Pošto često je ljudima to dosta konfuzno, tako da verujem da treba dovoljno truda da se pojasni o čemu je tačno reč. Pa i nije toliko, mislim da više ljudi nekako koji nisu upućeni u to ne shvataju to kao nešto, kako bih se izrazila, nemaju taj osjećaj koliko je nama tu daleko ili koliko je to drugačije od zemlje ili bilo šta, nego eto tu tako to stoji pa mi možemo pogledati kada god, ali mislim za većinu stvari nije tako. Naprimjer, kada gledamo neke galaksije, Andromedu smo nedavno gledali ili nešto tome slično, mislim to je nevjerovatnih razmera koje mi uopšte ne možemo, mislim, kao ljudi da zamislimo veličinu toga uopšte, tako da eto, nama je to možda zanimljivije nego neko ko se time ne bavi, ali dobro. Hvala vam puno na svim informacijama. Nema čemu, hvala vama. Eto, dakle, poštovani gledaoci, kao što smo imali priliku i da čujemo zelenu kometu, vidjet ćemo od večeras. Potrebno je da odemo na neko veoma mračno mesto kako bismo mogli da vidimo zelenu svetlost na nebu. Kometi je potrebno, kao što smo čuli, 50.000 godina da okruži oko sunca, tako da će ovo biti definitivno samo jednom u životu moguće pogledati. Toliko za ovo uključenje. Da, hvala ti, Dunja. Ja kući imam dvogled. Rekli su može i dvogled. Eto, odlično. Onda neko mračno tamno mesto, pa, kako je Dunja rekla. Za 50.000 godina treba iskoristiti priliku i pogled. Da iskoristimo taj jedan moment. Tako je.